Aj, prijatelju, spadirak je crkt, a? Pa mislite, pukla nam je osovina. Pa nije ni čudo, Prio, kad je izjanđala. Zato je tu bata Žika. Ja ću, Prio, da vam je namestim. Rekao sam vam ja, prijatelju, nećete dugo s kiselom vodom. Pa ovde nema leka. Kako? Crkla vam poluosovina. Evo, Prio, sagnite se, molim vas da pogledate. Sagnite se, evo, pogledajte, sagnite se. Pa šta ima ona sa saginje, ja sam vozač. Ništa ne brinite, prijatelju. Tu blizu motela radi jedan moj prijatelj. Odličan automehaničar, Jova karburator. Skočit ću da ga potražim. Milane, da idem sa njima, da ne stojim na putu. O, Zergut, izvolite. Daro, sunce moje, iziđi na časak da praviš prijatelju društvo, dok se mi ne vratimo. Izvolite, Prio. Dobar dan.